Ja bih voleo da Pirot zasluženo, da zasluži da ostane, jel tako, jer stvarno ima kvaliteta i ovo je jedna sportska sredina i igrota bi bila, jel tako, da nemaju super beligaša. Tako da ja se nadam da će na kraju neke stvari poklopiti, jel tako, i da domaćin ostane u njih.